Tuzem, a? A ti si potrčko. Jesmo li u lajve? Šta je to bilo? Ajde, ti je zasrećao ovaj mali budžet. I svima koji slave. Evo ga pismo, e! Evo ga pismo! Stiglo pismo, matice! Rekla je matura da je stigla pismo, Mina, ajde, dere se. Pismo! Mina, dere se matura, stiglo je pismo, ajde, sjedi. Jesi čula zvono? Pismo! Jesi čula zvono, nisi? Ne. Barbara, ovo je samo... Ako niste čuli zvono, evo, Matura je tu da vam kaže da je stiglo pismo. Molim te, nisam ja napisao ovo. Zamijenili su mi fabrički bubicu. Ne, brate, pa ne. Ne znam, piše mi neka Tara ovde. To je mlađina bubica. Evo ga sada. Mlađa! Pomaže Bog, dobar dan. Dobar dan i dobrodošao, Mićo. Matora, Fićo, Kariću, Mateja, Janjuše, Gagi, voli vas i čekam. Nina, sve, Nina, sve znaš, volim te. Dragi zdravljaj, naš novi vođa je Nina. Bravo! Zvon, Nina. Džobla! Džobla! Ja volim ja tebe. Ja, pa šta da kažem. Kažemo, glivo. Glivo, glivo! Glivo! Mlađo! Sastanak je završen. Mlađo, ljubimo te, uživaj! Šta ti namo? Auf, sastanak. Daj mi da vidim kako piše, dače. Davo. Sve znaš.